Šta je sa ovim mojim Sričevićem? Tražim ga već 3 dana, ničega nema. Nema ni na telefon nedostupan. Požur, brate moj, hajde. Evo idem, evo. Hajde ohvati se nolka janjetka. Evo idem, ti mene uvijek požurivaš. God krenem ti, hajde požuri. Tem samo da mi je njive. Jebe mi tebe njivu. Šta ti uvijek na mene galamiš? Tvoja livna, tvoja Donio sam ti račune za vodu, struju, telefon, kanalizaciju i vodovuk. Zaći van. Evo mene. Viš tu masnu kucu da idemo. O, kruh te stvorio će kokoš. Gdje si ti matere to odvidio auto? Nije što s moj brat, al genijes. Brate, idemo. Požuri. Brate, slušaj me sad, dok dođemo do golfa, ti ću letu u onu pekaru, što zamalo umro u njoj. Ulećeš i kupćeš austrijsku i slovensku vinjetu. Kokoš, usam se kokoš. Vod me u kafanu, vod me da se naslušam muzike. Ti nisi čovječe normalan. Znam ja, bratić, ima dobra kafana. Svaku noć po 10 mrtvi u njoj ima. E, to se traži. Majko moja, dokle će ovako puhati, šta je ovo da nije propao? Šta je ovo? Čevo je moj brat ovaj nepismeni? Otpadaš im vrata. Nema para. Značko ja, skaži sam da ga ja nađem u mojoj kući. A joj, dobre plazme, idemo ukrst plazmu. Majmune gubaju, dok će se gubati? Pa ta plazma je vidi 4 marke. Šta si uradio, moje plazme? Brate, ode plazma, šta ćemo gledati u Njemački? Vidim. Ja. Guraj me, tata! Guram, sine! Aj, tata, čekaj da tata izađe. Oj, tata! Čekaj, pade strah, ajde! Brate moj, izvin, ti znaš da ja tebe nisam na komisiju udario. Hajde, razvali mi jaja! Boli zub, zašignu me zub. Pola 3 ujutru, gdje sam nađu bara, aj, boli zub. A našao sam jednog, on je istovar, mašin bravar i zubat. Odo ja kod njega, on radi 24 sata. Možda mi iščupa ovaj geleri zub. Jesu li zgodne? Jesu li punoljetne? Da divljeg vepra dovedem u tužilaštvo. Đuri je spreman. Pobrda sam nas se prinio, a za 24 mjeseca marke nisam dobio. Prosila se rakija. Brate! Ovo je nosi kiriki orkestar! Jebam čitav grad! Nišaj kako nosi kiriki orkestar! Razvaljiva! To je so kralju moj! Polako, iskriću, polako, pusti me, u bolnicu sam mi salio zdrav. Nosi kiriki... Ode i frižider! Sad ne šicamo. Brate, čekaj mene, ja sam gladan, čekaj, brate! Zdravo! Nosi kiriki orkestar pjeva u Americi. Dajem otkaz u Bosni. Idem na turneju u Ameriku. Od čega si ti, brate? Šta je džebalebatoru jedan? Mene nazivaš nilskim konjom. A moj striko, pa šta je tebi? Jesi ti normalan? Znaš ti da je avgust? Hajde! Da ovo neće kijametski dan, ti si došao kupati. Pa kakav kijametski dan? Evo ja umri od vrčine. Koliko mi je vrućo? Jel ti hladno donese peškir i sad da se obrišeš? Pa šta će mi bolan peškir? Haj večeras skokovi, hajde skočim prvi put. Ja ne vidim ništa dalje od flaše. Kako nemam nikad na računu? Gdje su one kraje što su bili na krovu? Sam dao
Alatine, moram ti nešto reći. Jasmina voli mene debelog dilda. Kaza, ja sam gladan. Kad će topli obrok? Striko. Šta je? Meni se čini da vidim graničnog drota. Čitavu Evropu sam prošao, niko me živ nije zaustavio. Dok sam prošao bosku granicu, odmah me ova govna ufatiše i zaustavše. Odmah daj saobraćajnu, daj vlasničku, zelni karton, daj sve, daj prvu pomoć. Šta je ovo, majko moja, sve grane puciju više mene. Ko da imam 150 kila, ko da nemam 148. Viš, neće imat će verati. Banane ovdje, nije valjda spočne rasti u borovoj šumi i to friške, ko da su malo prije pojedene. O, majmune, gdje si? Jesi ti uništio ove grane, ja sam bosanski lugar. Što ovo radiš po šumi? Ja nisam majmun, ja sam Tarzan kralj džungle! Otkud meni vaki crnci? Ostavi meni malo da se i ja igram. Hava opomio. Brate moj, ovo je ona kuća u dolini Njemaca što sam ti pričao. Viđaj kako se napaslo onu fasadu, viđaj kako se sredilo one prozore. Možda u kući ima Nutelle. Samo hrana, samo da jedeš, majmune jedan. A možda u kući ima sef, ima garant para. Uzet ću vam pare pa ćemo onda ići samo ti do hrane. Vićeš da je kuća puna hrane. Diži tu majmunsku guzicu. Hajmo, znaš da Njemci dolaze pred Novu godinu. Gorilu, ja da česno valio. Vidiš da je onaj kombi ispred kuće. Kombi stoji onda, nema točkova, nema ništa, on se pripao kombija. Jebem ti ljude koji idu sa mnom, a nemaju mozga u glavi nikako. Uzmeš kruh od 80 pfenninga, uzmeš jogurta onoga od 2 litre. Pravo si, kolega. Bože, ti sad